dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu emisije Portret kod Ivana. Danas imam izuzetnu čast da na stolici za portretisanje ugostim našeg sjajnog kompozitora i muzičara Kornelija Kovača. Kornelije, dobrodošli. Hvala na pozivu, dobar dan. Odmah na početku, dok počinjem sa radom, hteo sam da se osvrnem na vaše početke, u stvari. Vi ste rođeni sticajem okolnosti u Nišu tokom Drugog svetskog rata. Vaš otac je bio na službi tamo, tako? Jeste, moj otac je u stvari rođeni Subotičanin. Deda, moj otac i strana sa očeve strane su svi bili Mađari. A otac je otišao, svirao je u jednom bendu u Kraljevini Jugoslavije. I bio violinista, tako? Svirao je sve. Mislim, svirao je i trubu, i harmoniku, i violinu, znači, i klavir. Znači, ne samo žičan instrument. Da. Sve je svirao. I sa tim orkestrama nisu se onda, niko se nije zvao band kao danas. U to vreme jedan od članova orkestra mu je rekao, iz Niše bio, sastavljen od muzičara iz cele bivše Kraljevine. Je se zvala Kraljevina Jugoslavija? Ne. Jest. Ne. Kraljevina Srba, Hrvata. Da. I Jugosloven. ja bi to nazvao Jugosloven, ali dobro. Taj kolega iz orkestra kaže, zašto ti, već je bilo negde pred 39-a, 40-a. Nemačka već napala počku. Tu je nešto vrlo sumnjivo bilo i njemu taj prijatelj iz orkestra kaže, što ti ne bi došao u Niš? Kao, šta ću u Niš? Kaže, bolje da dođeš tamo, jer na jug, ko zna šta će da bude i kad će da bude i tako dalje. I stvarno on se pokupi sa njim, ode dole, sad taj bend se i rasturio zbog rata, jer bilo je među njima i Slovenaca i Hrvata. Mislim da je bilo jedno 7-8 članova i imaju fotografije na kojima znaš, ona platna koja su nekada Glenn Miller i oni veliki orkestri imali su svoju zavesu koju svoju su iza sebe pozadinu postavljali, tako su i oni imali isto jednu, zvali su se Universal, nije Universal, nego Universal, i imam divnu jednu fotografiju njihovu, da je na pola visina te zavese ima jedno uzvešenje na koje njih troje stoje ovako u onom pokretu, onim tipičnim za te godine, a dole su muzičari sa onim pultevima, onako pravi oni pultevi ko da je, mislim, američki orkestar. Tako da je on otišao u Niš, tu se zaposlio u jednom, kako se to zove, radnička, zaštita radnika na poslu i tako nešto. I uglavnom našo je posao i tu u toj istoj ustanovi moja majka radila u nekoj kancelariji i čula od svojih drugarica kao, jao što je došao jedan zgodan Mađar, a odmah se kao pročule kao Mađar, pa sad je još i zgodan. I kao ona ode da odnese neke dokumente kao kvazi, kao da u stvari vidi. Znači, njena je inicijativa bila. Jeste, njena. Međutim, ona je strašno stidljiva žena bila, naravno. Tako i vreme je bilo. Ali kad je otišla gore, stvarno je vratila se posle dole. Jao, jeste, stvarno je tako. Međutim, sad je on pogledao ko je to došao i ko je prošao. I jednom je završen posao i sad svi silaze sa tih spratova i polako idu prema izlazu. A on je tu zastao kod te kancelarije, čekao da moja majka izađe. Onda kad je ona izašla, on je krenuo za njom dole i napolju, kao je pitao, da li biste mi dozvolili da vas otpratim do kuće? Tako je praksa bila. Njene kuće, naravno. I tako, i tu krene ljubav i 42. ja... Interesantna je priča oko imena vašeg. To je neka, u stvari, kompromisno rešenje. Pa to je, bila je priča kao, ako je muško dete, da onda će moj otac da ime. Moj otac inače imao ime Jožef, ali u Srbiji se zvao Josip, normalno.
A ako je žensko dete, onda će majka da da ime. Međutim, na nečiju sreću ili nesreću, ne verujem da su oni uopšte oko toga preterano niti svađali, niti, mislim, važno da je dete bilo zdravo i živo. Kad sam ja došao na svet, onda, znači Josip ima pravo da... Da bio. Jeste. I u toj Kovač porodici su svi, od ne znam kog kolena, uvek su muški naslednici dobijali isto ime. Jožef. Ili Kornel, moj deda, pa njegov otac je Kornel bio. Znači, i sad, pošto je to Srbija, naravno, rodio se, ne može da beba, kad dođu gosti, da kažeš kako se zove beba, Kornel. Aj, bilo je nezgodan trenutak, nezgodno je vreme bilo. Trenutak, jeste kao kakav Kornel, šta to, mislim, nije to niko rekao, ali naravno, tako da, moja majka tu, u stvari, znala je, čula je, valjda u školi, da je postojao neki naš čovek koji je se bavio muzikom, Kornelije Stanković. On je bio kompozitor horske muzike, većim delom. Naravno, ima i školu sada. Jeste, da, ima i škola. Tako da sam dobio taj nastavak, Kornelije. I bila je čak jedna greška kasnije. To je ne kasnije, kad se rodio, posle da se zavedem u matičnu knjigu, ali pravoslavne crkve. I sad tu su oni napravili grešku i ja sam to čuvao dugo godina. Oni su upisali Kornelij. Kornelij Kovač. I sad to je problem bio, dugo godina, dok napokon, ko zna, kasnije, 10-15 godina, već kad sam imao, kad su dali majka, pošto u Nišu imala i rođake, još uvek. Otkrili, u stvari. Otkrili su, znali su gde treba da idu i tako dalje, i onda su tražili novi dokument. Dobio sam to rešenje novo, na kome je pisalo Kornelije Kovač. A onda, ista se situacija dogodila, verovatno, pošto sam ja taj prvi dokument u Muzičkoj akademiji u Sarajevu dao, a ne ovaj novi, i tamo su mi oštampali diplomu. 64. sam završio. Kornelij, opet Kornelij. Nikako da se otarasim tog. To jest, gubili su stalno jedno slovo. A ste ispravili to u diplomu? Jesu. Pa naravno, opet je prošlo 3-4 godine i ispravljena i diploma. Ali eto, niste se dugo zadržali u Nišu. Kad prelazite sa porodicom? Sa dve godine. Sad tu je u to vreme Milan Nedić je izdao jedan, to jest pod njegovim nadzorom je to urađeno, izdat je novi jedan zakon, izašao je novi zakon, da stranci ne mogu više da rade u Srbiji. E, i onda je meni to sad, već kad sam imao 30-35 godina, kako stranac, pa on je u Subotici, to je... Međutim, on je došao iz Subotice i kad smo se vraćali u Suboticu, posle dve godine, pošto je izgubio posao, njega su tretirali kao stranca, pošto je Subotica pripala Mađarima do Novog Sada. Tokom Drugog svetskog rata, da. Pa da. Tako da, ja sam našao te dokumente i to je smešno, smejao sam se. Od nemačke komade dozvolu da može da se vrati iz Niša u Suboticu, od mađarske vlasti isto tako, pa od srpske vlasti vrati se u Suboticu, vratimo se. Nažalost, to verovatno u tom trenutku nije bilo smešno. Nije uopšte bilo smešno. I uglavnom tako smo se vratili natrag, onda dve godine kasnije se rodio moj brat u Subotici, Mihajlo, i tako da tu smo, od onda sam ja u Subotici, odrastao sam u stvari tamo. Kako je izgledalo to odrastanje u Subotici? Pa, ne. To je multikulturno sredinje. Jeste, nije bilo nikakvih problema. Mislim, ja sam najbolje drugove imao, ja i brat i dva Mađara iz ulice, Šanjika i Gabika.
I to je, mislim, igranje od jutra do sutra. Sjajno društvo. Šta znam, mislim, bila je čak, recimo, u školi, išao sam u srpsku školu. Sad, prevagnula je verovatno majka koja je verovatno razmišljala da bi volela da dete govori i njen jezik. Ili naravno. Koji je glavni sad... A koji ste prvi naučili? Ko? Koji ste prvi naučili? Srpski? Srpski, pa da. Srpski. Odrastajući u... S tim što sam imao sreću da u pola kuće u kojoj smo živjeli, pola kuće smo delili sa babom i dedom. A oni su govorili samo mađarski. A samo mađarski? Pa da. I to je bilo veselo. Uglavnom, ja sam sjajno govorio do 18. svoje godine. Sam baš dobro govorio, ali odem u Sarajevo na studije. Gde Bosanci nisu mogli to da... Od onda do, možda do pre, možda 4-5 godine, kad sam stvari shvatio da sam ja pozaboravljao užasno puno. I ja i danas mi je to jako krivo. Jer svaki jezik je bogatstvo. Naravno. Govorim pristojno engleski, španski isto tako pristojno. Ali taj mađarski sam imao, znate zašto? Mađarski je vrlo težak jezik. I ako ga znaš... Nema ti... sličnosti sa ovim ostalim jezicima. Nema, kakvi. I ovi Finska, tamo gore neke države... Ta ugro-finska grupa, da. Jeste. Jer oni imaju jedno... Imaju ova slova samoglasnike, imaju a, imaju o, imaju a, a. Onda imaju e, imaju e. Onda imaju o, imaju e. To su sve ista slova, samo... Duple, znači. Jeste. Pa onda se događa da u jednoj reči dugačkoj, od ne znam koliko slogova, bude od svakog ovog slova koje je čudno sa onim dve tačke ili je sa jednom crticom gore. Tako da, žao mi je što kažem, ali šta je sreća? To sam razmišljao kad bih hteo da izvadim tu mađarsku vizu ili pasoš, recimo čak. Ja ne bi imao problem, ja bi imao problem kad bi krenuo razgovor. Da. I bilo bi ono... Bilo bi to, e? Jeste, da. Ali sam bio smislio kad sam to hteo, šta znam, odustao sam umeđu vremenu, da kažem, znate šta, dajte mi današnje novine i recite mi koji pasus da vam pročitam. Jer ja čitam iz knjiga čak, delove, čak i književno delo mogu isto bez... greške da pročitam sa pravim naglascima a, o, e, u, i, e, sve. Tako da kad bi mi to dali, oni bi rekli, nema problema. Da, da. E, za razliku od vas, brat je naučio. Ko? Brat je naučio. Da, ali brat je, otac je valjda tu urgirao, da u gimnaziji tek, naravno, ne da krenu u mađarsku nižu školu i osnovnu, ne. Nego u gimnaziji da je krenuo uz jezik nemački, da ja sam učio mađarski. Nemački i mađarski, jeste. Tako da moj brat dobro govori mađarski i to je njemu pomoglo, naravno, u novinarskoj službi. Tako. Profesionalno. Zašto sam vas pitao kako je izgledalo odrastanje? Zato što je vaša porodica bila muzički nastrojena. I deda, i otec, i majka čak. Da li je to svakodnevna muzika bila u svakodnevnom životu? Da li ste bili okruženi muzikom? Pa, vrlo interesantno. Prirodno na kraju da krenete se baviti? Vrlo interesantno pitanje. Zato što moj otac kod kuće nije uopšte svirao osim klavira. Nijedan od tih instrumenta koje je inače znao. I koje je svirao je violinu u filharmoniji Subotičkoj. Da. Svirao je pre toga, za vreme njegove mladosti, kada je imao 17, 18, 19 godina, onda je kao nekada ovde u Jugoslaviji omladinska organizacija je postala. U to vreme su Sokolsko društvo se zvala. I tu su samo mladi muzičari, pevači, književnici, glumci, sve što je mlado je išlo u Sokolsko društvo.
E, on je u to tako sokolsko društvo uleteo i svirao je tri duvačka instrumenta. Naučio je i trubu i nije trombon, nego flikornu trubu i još jedan duvački instrument. I strašno su ga cenili tamo, znači ti glavni, jer je znao i note. Znači imao je, slakoćem je podučavao i neke druge mlade koji nisu znali da čitaju note i tako dalje. Tako da je on u Sokolskom društvu svirao i kasnije bacio se na rad sa mladim muzičarima, sa mladim naraštajem koji je kasnije uspeo da kroz omladinski festival koji je osnovao u Subotici, da sve to prikupi na jednom mestu i tako uopšte krenuo. Da objedini. Jeste, da objedini. Krenuo je taj festival koji je trajao od 61. do 91. godine. Što mnogi festivali nisu uspeli da... Jeste. I to je stvarno bilo u to vreme. Na prvom sam dobio prvu nagradu, na drugom sam dobio drugu nagradu. I onda je naravno bila priča kao, pa to je Koneliju tata namestio. Kao što su mojim čerkama uvek kad su se pojavile, pa to je tata, To je u stvari, reklo bi se, prokletstvo naslednika. Jeste. I često se desi da upravo deca ne uspeju da dostignu roditelje upravo i zbog toga, zato što od strane publike ne dobijaju dovoljno podrške. Ne, pa to je, mislim, ono, od jedan put kao, njima je sve tata sredio i tako dalje. Jedne godine sam uradio TV reviji, pukao mi film, rekao, kad hoćete baš tako otvoreno, ove godine nemam para da idemo na letovanje. Nemamo para da idemo na letovanje. A to su ti vaši milioni, kamioni i tako dalje. Dobro, naš narod smatra da ono što vidi na televiziji da je to realnost, ne samo u običnom životu, od serije pa preko svih stvari. Da. Kasnije ste nastavili školovanje u gimnaziji, ili tako? I koliko sam razumeo, tu ste prvi put komponovali nešto. Pa ne, ja sam krenuo u muzičku školu, normalno, sa šest godina. Na klavir sam krenuo i imao sam časova klavira, sa kojih sam već pri kraju prve ili druge godine već bežao. Uglavnom, ne odem na čas klavira, nego krenem na čas klavira koji je bio recimo u pola jedan, a u pola dva mi počinje redovna škola. Tako da odem, to jest krenem na čas klavira, sretnu me na korzovu momci iz razreda redovne škole i kažu, gde si krenuo? Pa, preko klavir imam. Kako mladi znaju to da se zezaju na tu foru, kao nešto sviraš klavir, kao. I ja pokušavam da to izbegnem, ne, odvukli su me na silu, maltene, u dvorište škole i igramo futbal. Gde se brzo zaboravi šta je trebalo da se... I vratim se ja kući, otac je stalno radio u pozorištu, majka pita kako je bilo na času, rekao sam, savršeno. I tako to traje skoro mesec dana. I Boga mi, a otac je predavao i honorarno u muzičkoj školi violinu. Ali honorarni nastavnici nisu imali obavezu da stalno sede u sobi za profesora, nego dođe čas, uzme dnevnik, upiše to i ode. Tako da on nije bio baš u kontaktu sa sekretaricama, sa drugim profesorima i tako dalje. I uglavnom sretne ga ova sekretarica škole i kaže, gospodin Josipe, gospodin Kovač, je li ozdravio mali? On kaže, od čega? Pa kaže, profesor kaže da on javlja, on je javio da je bolestan i da će doći kad ozdravi. Aha, kaže, i bilo je aha. Jer sam, otac je, on nije bio strog, on je, vrlo je bio, kako bi rekao, po starom kovu vaspitavan, da sve mora da bude pošteno, iskreno, jednostavno, transparentno, istinito i
ja sam dobio batine kajše u kojima sam učestvovao sa jaukanjem, naravno. Prvo sam ćutao da se pokaže heroj, naravno, jel? Međutim, posle trećeg kajša... Ta tehnika nije uspela. Nije vredilo ništa. I hoćeš još? Neću više nikad. I posle toga, otac mi je, znam da smo drugog dana razgovarali, i majka tamo u kuhinji plače što on sad mene kao tuče. Kaže, nisam te tukao zato što nisi išao na klavir, nego što si me lagao što da ideš. Što si prećutao u stvari. Lagao si da ideš na klavir. Pa majci sam govorio da sam išao da na klavir. Da su časovi odlični. Pa da, da. E, zato si dobio batine. Ali, pošto sam jako loš bio u redovnoj školi, tu neću da pričam, peti razred... To je boljka umetnike, generalno. Nije peti to, razred, ništa. Jedna slaba na kraju, na popravni ispit. Šesti razred, opet jedna slaba, opet na popravni. Tako, treća godina, dve slabe, ali dobijam mogućnost još pred kraj da popravim tu jednu, tako da jedna, tri godine idem na popravne ispite. Je li iz istih predmeta? A ne. Istorija, botanika, matematika, mislim... Kombinovali ste. Treće godine čak i crtanje bilo. Jedna od tri. Na polugodištu tri slabe sam imao. Matematika, crtanje i još, ne znam, nemački od. I tu, pošto moja majka nekako je već umeđu vremenu je shvatila da mene interesuje muzika, ali naravno ne ta koja se uči u školi, nego neko druga. I sedimo kod kuće i ima to i u onoj knjizi moje, to što sam, no kako se zove, sad sam stao mi muzika, Tamne dirke. Tamo spominjem to kako je počeo razgovor kao otac, majka i ja. Šta ćemo s tobom? Nećeš da učiš školu, nećeš da sviraš klavir, nećeš muzičku. I sad ja tu... Kako zvuči to pitanje, deci? Prilično strašno. Pa, eto kao, pitanje je tako, nije to pitanje, to je realno, istinito. I kao pošto oni ne znaju, odrasli, ne znaju šta da sad oni sa mnom rade. Pa ja rekao, pa ja volim muziku kao. Aha. I ja bih hteo u stvari da se vratim u muzičku školu. Uopšte nisam znao kako da se vratim, da li na klavir ili samo... A onda je već sam završio tih, kako beše, to je četiri osnovne. Onda ide četiri, osmoljetka je to bila regularna škola. Znači, osam godina je regularna škola, redovna. A onda bi trebalo, onda se ide ili u školu za privredu, škola za ovo, škola za ovo. Da, tu se bira smer dalje. Jeste. E, ja sam tu već sa nekim drugarima razgovarao kao srednja muzička škola. I tu, naravno, otac popusti i kao, ali... Kaže, ako budeš ponovo, ne mogu da te ako tučem, budeš jesi veliko. Onako, da. ne mogu, kaže, da te tučem. Ali, podržat ću te i tako. Tako da sam krenuo dalje, normalno. I, da iskren budem, vrlo malo sam učio, ali bez problema. Imao sam normalne ocene, nisam padao nikakve popravne ispite. Jednostavno, sam se našao u jednom okruženju gde mi je sve prijelo i gde nisam imao nikakve... Gde je bilo zdravo okruženje, u stvari. Da, pa zdravo i zato što sam, kako bih rekao, i oko mene su bili drugari koji su isto tako volili muziku. Jedino smo imali predvojničku obuku. Mislim, ili tako nešto, ne znam. Nešto slično tome, to je nešto što ne interesuje muzičar. Da. Thank you.
tako vas je put odveo u Sarajevo, na muzičku akademiju, tako? Tačno. To je godina koja? To je 60... znači, Sarajevo, 61. Prva? Da. 61. zato što sam srednju muzičku završio 61. iste te godine. I sad mene ne interesuje toliko, toliko same studije me ne interesuju, već način na koji ste stupili u kontakt sa indeksima. I par godina dobrih svirali sa njima, tako? Čak ne, ne, nije, nije, dobro, sad ću kažem. Hajde. od 61. sam otišao u Sarajevo, primljen na akademiji bez problema. Prve 3-4 godine sam svirao po igrankama u Sarajevu. Bila je najpoznatija igranka u Slobodan Princip Seljo. Tu su se odigravale igranke. Tu sam svirao 2 godine sa jednim sastavom koji nije u to vreme, nisu još sastavi bili gitaraški, takozvani. Nego su sastavi bili ono, klavir, gitara, kontrabas. Više statično. Tenor, saksofon, više su bili nalik na sastavima koji su svirali neku laku džez muziku i tako dalje. Inače, na igranci u Selji, kad sam ja otišao na igranku da vidim šta se događa na igranci, ja sam shvatio da orkestar koji je svirao, a imali su njih, bili su njih četvoro, petoro, su svirali sve poznate džez teme, što mi je bilo potpuno suludo da u Sarajevo dođem očekujući da tamo samo ono neku narodu se dalinku, neke sabdalinke, Safet Isović, ne, u stvari posle sam shvatio da je taj Safet Isović i šta i još kako dobar. Ali tek kad sam otišao iz Sarajeva, jer onda sam shvatio, rekao, gde sam bio i šta sam propustio. Pa sam onda počeo da kupujem CD na kojima su svi ti najpoznatiji bosanski pevači, Zajmi Mamović, Nada Mamula, a sve sam to otkrio kad sam otišao iz Sarajeva. Tako da, znači, svirao sam na igrankama, ne samo na igrankama. Radio sam aranžmane na Radio Sarajevu, pošto su me otkrili dva urednika sa Radio Sarajeva, da studiram muziku, da sviram klavir, da znam da pišem aranžmane i dobio sam te ponude da to radim. I radio sam mnogo aranžmana za Radio Sarajevo, za mlade pevače. I ima dva interesantna slučaja kad sam zaposlio se, ajde malo da se zaposlim i da zaradim neki dinar, šef produkcije i ja sedim u produkciji. I on kaže, odlučili smo da neke dva mlada pevača uzmemo, a da ti s njima radiš i da se oni razviju tako tokom godinu dana u, onako da budu potkovani. Da budu sjajni izvođači. Prvi je došao jedan i da nizak rast, ovako, kao čačkalica, ovako, tanak, tanak. Ali glas nije bio tanak. Kemal Monteno. I ja sam s njim tako vežbao, radio, on je pevao, onda je počeo da mi peva neke svoje kompozicije, rekao, vidi, vidi. Da, pošto me otac Talijan bio, a majka Bosanka. Neverovatna kombinacija. Da, da, i onda je on, on je dokle, kad god je komponovao i kad smo, recimo, za Čolića dobijali od njega pesme, on je uvek pevao na kasetu, uključi kasetofon, i peva i I love you, capitano, capitano, čekaj kako ima talijanski nešto, tu sei per me la più bella del mondo, I can go, i tako meša engleski i talijanski. Ali bilo super, lepo je napredovao i tako. Snimio je neke 2-3 pesme, ali koje kasnije u životu nije nikad javno svirao, jer su to bile na početku neke moje pesme koje sam ja tamo za njega samo pravio, a on je znao da pravio te druge pesme. A drugi pevač je bio koga sam mučio, 3 termina sam dobio, svake nedelje jedan termin, da snimi pesmu
Aha, pevo je od Višnje Korbar. Višnja Korbar je zagrebačka pevačica. Neka pesma koju je ona pevala na nekom festivalu. Daždi, daždi na našu ljubav. Kiša pada na našu ljubav. I on je to pevao, uzimamo u termin da radimo, snimamo ovo, ono. E, u to vreme, kad pogrešiš u poslednjem taktu, moraš od početka, skroz. Nema lepljenja trake. Surovo. Ne, ne. U zadnje dva tona pogrešiš ponovo. I poludiš ti kao producent i poludi i pevač. I uglavnom sam mislio da odustanem od njega, međutim, treći put, kad su mi opet šef produkcije kaže ponovo ideš da radiš to, on je, bolelo ga je grlo, kao, znaš. I on ode i sutradan, a ode producent koga sam ja, kome sam ja pomogao da se zaposli tu gde sam i ja radio, Esad Arnautalić, on je inače posle bio dirigent njihovog džez orkestra, i on ga je uzeo i radili su, tražio je tri termina da rade istu tu pesmu, i posle toga se pojavio u produkciji i kaže, evo, završili smo i pustimo snimak, bila je tako lijepa. Dragan Stojnić. Tako da, mislim, znate, posle toga sam ja rekao samom sebe, nikada ne reci nikada. To jest, ne može. Nikada ne reci ovaj ne može. Svako može. I svako zaslužuje priliku. Pa, da. Jednu, dve ili kao on? Pa, mislim, kako ti kažem, Dragan Stojnić je sjajan šansonjer bio kod nas. On je i kasnije u životu bio onako, što se tiče intonacije, malo je šetao ovamo, onamo, ali to u njegovoj šansoni, vrsti pesama koje on pevao, nije bilo uopšte bitno da sad naš pevaš ni da, di, da, di, da, da. Nikomu nije to tražio, nego upravo tražio od njega spontanost da otpeva tu da, da, di, da, da, di, da. U čemu je bio sjajan. Pa da. Stvarno sjajan. Tako da da, odaljili smo se kako su... Indeksi. Indeksi tek tamo pojavom Beatlesa. Onda su u Sarajevu počeli da niču ti bendovi sa dve gitara ili tri gitara i bubanj. Gitare su bile uglavnom Jolanda ili ovako neka češka firma, ne mogu se setiti tačno, ali neka je... Ono što je bilo dostupno. Da, da, da. To i bilo je mnogo takvih sastava, po haustorima su ono stoje i skidaju Beatlese, Stonese i tako dalje. E, Beatlesi su već počeli, znači, da rade. Prva postava Indeksa, ne Beatlese, nego Indeksi, su u prvoj postavi imali samo Davora Popovića, a svi ostali su bili oni koji su kasnije otpali iz bilo kojih razloga. U prvim Indeksima, ja sam se znao i sa njima, samo sam neku instrumentalnu kompoziciju napisao, Istočni vetar ili ovako nešto sam nazvao pesmu, i instrumental jedan sa orguljama, a orgulja su bile neke teisko-japanske, male. Jeste kasnije u Korni grupi koristili te instrumente? Koristio sam onaj Vox Continental, vrlo poznate orgulje u to vreme. Znači, nije Hammond, je posle došao tek. Ovaj Vox Continental je koristio onaj pevač, grupa jedna vrlo poznata, nije važno. Drugi Indeksi kad su se pojavili, mi smo svirali u Slozi još u to vreme i dobijemo, ne otkaz, nego kažu nam ovi vlasnici. Znate, mi bi sad htjeli malo da promenimo, tako da bude neka druga, drugi orkestar. I odem ja na igranku kad su javili da će ovi da počnu svirati i čujem ono, ritam gitara, solo gitara, bas gitara, bubanj i pevač. A u pevaču, na sceni, to je bio šok za mene, prepoznam sa košarkaške utakmice, sad ne mogu tvrditi da li je mlada Bosna ili Bosna, igrač mlade Bosne ili Bosne, je, koga sam ja pratio na toj utakmici, na mnogim utakmicama, gledao ga kako daje koševe i kako kao Slavnić ovako prolazi kroz svih i baca koševe, Davor Popović, pevač peva, a ovamo košarka daje koševe. Potpuno sam se šokirao, otkud se ono peva.
Međutim, uglavnom indeksi tu počnu da dobijaju i svoju publiku. Zahvaljujući Esadu Novotaleću, to uvek napominjem, on je insistirao da, a pošto je dobio neku funkciju na radiju isto u produkciji, da indeksi počnu da komponuju svoje stvari. A ne do samo tada se svi skidali strane grupe. Svi. Svi. Bilo, oni koji su možda imali jednu kompoziciju, ove zagrebačka grupa je bila Crveni koralji ili Bijele strele. Jedna od, i jedni i drugi su imali po jednu pesmu domaću. E, i on je to uspeo da, da ih nagovori, oni su napravili Pružam ruke pesmu i to je počeo se vrti na radiju. Ništa, još uvek televizije nije bilo u Sarajevu. I ja tu na jednoj probi, u slozi, naravno, sve se događa u slozi. Ovo, naravno, kad smo složeni, onda se sve događa. Ovo, tamo odem, slučajno bife, nešto popijem Coca-Colu i čujem probaju, oni uđem u salu i oni nešto probaju, neku stvar nije mi poznata, nije strana stvar, neka domaća i ja onako uđem u salu i uđem i tamo priđem njima bliže i slušam šta oni rade. I u jednom trenutku ovaj, slažu neke glasove i, i kaže mi ovaj Nuno Arnautalić, kaže, kaže ovde i čujem, oni sklapaju glasove, hoće da, da na isti način kako su Beatlesi to radili, onaj kvarta u tercu, to muzičari znaju. Ovaj, i ja kao kažem, a što ne probajte, tako, i ja otpevam to, da, di, da, to je ta kvarta u tercu, zavisi od harmonije, naravno. Ovaj, i oni probaju i kažu, u, dobro je. I sad idu dalje, proba, proba, i još jedan put možda, opet na nekom drugom mestu, a šta, bi, šta, kaže, šta misliš ovde, kao šta? I ja tu opet nešto kažem i kad smo izašli sa te probe, idemo na Titovu, šetamo tamo do parka Fane, tamo je bilo stecište omladine. Ovaj, kaže, hoćeš ti s nama da sviraš? A oni su već pre toga im menjali neke klavijaturiste i generalno indeksi su menjali klavijaturiste isto kao što je Koni grupa menjala pevače. Redovno, znači. Da. I ja sam svirao s njima godinu dana samo. 67. a 68. sam ja došao već u Beograd. Šta vas je dovuklo u Beograd? Ajde, završite, u stvari, jako interesantna priča. Pa ne, to sa indeksima je meni bilo vrlo lepo iskustvo, zato što indeksi su radili po sistemu kako se pojavom tih vrsta grupa, kao što su indeksi, ali ne samo indeksi, i Beatles, i Stones, i mnogo drugih u svetu, imali su drugi princip. Tu nije bilo nekog šefa orkestra koji će da donese aranžman i onda on da note i onda traži da se pa to sve... Pa se po njemu to onda radi. Ne, nego je, zajedno se sve radi. I harmonije se biraju koje će biti, i linija koju svira bas gitara, pa onda, ne znam, gitarista, recimo Slobodan Kovačević, kaže, pa što ne sviraš tu, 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 tu. Ovaj kaže, pusti ti mene, ja ću svirno na basu šta ja hoću. I tako dalje, ali u smislu, svi smo učestvovali i meni to bilo interesantno. Da sam shvatio da može i tako. Ne mora da se sve, ovaj, da jedan osmisli i tako dalje. I to, kažem, specijalno iskustvo. Pa li možda to bilo bolje onda, u stvari? Pa, u nekom smislu jeste. S tim što ja moram da kažem da sam i u Korni grupi primenio isti princip. Ja sam doneo 60% kompozicije da imam ideju kako treba, međutim, uvek sam se složio i šta će Furde na bubnjevima da svira koji ritam, i šta će Boček na gitari da svira, i pevaču sam rekao, slobodno promeni malo melodiju, prilagodi tebi. Sebi, naravno. Pa da, sebi. Tako da, ovaj... Ostala je tu jedna sloboda koja je donosila plus taj kvalitet. Pa jeste, jeste, jer onda su svi bili sretni i zadovoljni. Mislim, nije bilo... Naravno, i učestvovali su u stvaranju. Upravo, upravo, jeste. A recite mi, kako ste iz Sarajeva prešli za Beograd? To bila neka... Tako što sam rekao da, svima sam rekao u Sarajevu, iako to nije bilo istina. Ja se selim u Beograd jer su me zvali s televizije RT Beograd, da dođem u Beograd i im je obezbeđeno mesto
saradnika ili urednika na televiziji. I dobit ću i platu, a ništa od toga nije bilo istina. A iz kog razloga? Pa zato što ja, moja ideja je bila ne tokom Sarajeva, života u Sarajevu, nego pre života u Subotici. Ja sam bio zaljubljen u Beograd. Divan grad, predivne devojke, trolejbusi, parkovi. Jeste još uvek zaljubljen u Beograd? Pa jesam. Yes. Ne mogu da kažem zašto i kako, znam onda, kažem, sam ti naveo sad neke tri osnovne stvari koje sam onda osetio kad sam dolazio kao u posetu Beogradu. Tako da je to se ostvarilo i kad se to ostvarilo ja sam bio sretan. Mislim, nisam onda ni... Jer ja sam planirao, kad me prime u Sarajevsko, ja ću tamo godinu dana i onda prebacim se u... Nisam ni želeo da me prebacim u Beograd, u akademiju. Da, da. Tako da, šta smo počeli sa uvezi toga? O Korni grupi. Pričali smo o Korni grupi u nastajanju, ali... Korni grupe, pa... Jer ja u indeksima nisam imao... Svoje stalno mesto. Ne, imao sam na svoje mesto, ali kao kompozitor samo sam jednu pesmu, Ako sama jednog dana budeš ti, i radio sam aranžmane, delio sam neke aranžmane i sa Nunom Arnautalićem, pa onda radio sam tekst za Plimu, pa još neki tekst za kompoziciju Pustinjak. Bilo je tu dosta stvari koje sam i u indeksima radio, ali sad kad sam došao u Beograd, kad sam skupio te muzičare, problem je bio naravno pevač u to vreme, svi dobri pevači su već bili... Pokupljeni. Da. Potkupljeni ili pokupljeni. Da. Šalim se. I onda sam imali smo problem s pevačima, ali dobro, našli smo Seku Kojadinović, kratko je bilo u grupi, pa onda je posle došao Prelević, Dušan Prelević, pa onda je došao Dalibor Brun, pa je došao Dalibor Brun, pa onda mislim da je Čolić kratko bio, pa onda Dado Top, ili Dado Topić, Čolić i Zlatko Pejaković na kraju. Za koga neki smatruju da se najlepše uklopio? Zlatko je imao glas koji je odgovarao grupama koje sviraju rock'n'roll. Jer on je imao pristojnu nizinu, što bi rekli, ali i visinu, kad je trebalo na kraju etide da propišti gore. Da, baš u etidi. I ne samo to, on je intonativno bio čišći u mnogim interpretacijama nego Topić, recimo. Topić je bio bolji u jednoj drugoj stvari. Topić je mogao da, kako kažem, da... Bolje komunicirao sa publikom, Topić. Ne komunikacija s publikom, ne, nego da upravo ono što smo spomenuli, da on sam malo dotera tu melodiju ili je preobrazi u nekom smislu. Naravno, ja sam to dopuštao i hteo sam tako. Čak pozdravljali. Do granice kad sam shvatio da sad to već nije to što je zamišljeno generalno. Ali, recimo, ima ona kompozicija Prvo sveto u kući broj 4. I sad, Topić je imao jednu temu koja je išla do kraja. Zadnji taktovi su bili oni, ko je to tamo, ko je to tamo, i tako dalje. I prvi deo. A onda nije imao dalje. I onda ja kažem, dobro, Topiću, evo ja ću napravim drugi deo pesme. Napravio sam ceo tekst na to i onda sam uvek na svim nastupima sam najavljivao čućete kompoziciju koju je napisao Topić. Sebe nisam ni spominjao, nije to bilo bitno, ali je vrlo bilo bitno da sam uspeo da ga nateram da i on, onda je posle pravio još jednu pesmu koju nismo nikad snimili. Čovek je Luka, ne, žena je Luka, a čovek Brod. I to je vrlo lepa jedna pesma, međutim, ne znam zašto je nismo snimili. Tako da, Korni grupa, 7 godina.
Neki kažu prekratko, ja mislim da nije prekratko. Bili smo svuda i bili smo po Evropi, bili smo po Jugoslaviji, nije bilo nikakvih arena onda i nekih, ne znam, koncerata od 20.000 ljudi, ali... Ali ste uspeli do svih da dođete. Da, da, da. Jeste. Do svih da dopete. I odakle onda, iz te priče, odakle u inostranstvu? Odakle Engleska, odakle Španija kasnije? Negde ste izjavili da je to bilo možda prekratko. Pa nije, sve je to bilo onako kako je moralo da bude. Izgledalo trebalo da bude, da. Ne, nego kako je moralo da bude. Zato što moja teorija sa, ja sam moto jedan smislio za ljude, za mlade koji idu u naši u inostranstvo. U zapadnim zemljama, više razmišljamo o Engleskoj, Italiji, Francuskoj, naravno, Holandiji i tako dalje, je najteže dobiti šansu da pokažeš šta umeš. Znači, ne dobiješ ni šansu. Jer kad bi dobio šansu, čule bi svi da vrediš i onda bi ti dali da to što vredi, da radiš. E, to je najveći problem, pogotovo kod Engleza. Jer oni čim im zamiriše Evropa u tome što im nudiš, to je za Evropu, kaže, super je. Nije ovde za kod nas. Ali se povlači iz toga odmah. Pa dobro, sad. Tako da, ovaj, to je ta priča što se tiče Engleske. Tamo sam pokušao da plasiram neke kompozicije, kakve, nema šanse uopšte. Snimao sam neke radne snimke sa nekim nepoznatim muzičarima i pevačima, ali ono kao da EMI izda, kao kakve, nema govora. Nisam uspeo, čak ni publisherima nismo uspeli, ja i Engleska. U stvari, to je pitanje, kako doći do izdavača? Da li uopšte ne može ni da se dođe do njih? Ne možeš da dođeš zato što, evo, priča moja, EMI. Upoznao sam urednika iz EMI-a. Da. Preko puta toga je bio studiju koje sam ja snimao u strogom centru Londona. Snimao sam u jednom studiju i Čolića i ove naše domaće koji su dolazili, svi su dolazili u London. Upoznam tog urednika i Bog zna kako se oduševim, rekao, ajde, fino. E, i počnem da mu pričam da stvar stoji tako da ja pokušam, ja sam imao u Jugoslaviji i bend i pevače sam radio i tako dalje. A, kažem, pa fino, okej. Okay. Drago mi. Kažem, čak sam i večeru bio pozvan kod njega, sećam se. I kaže, dobro, donesi ti ove te kompozicije. Što imaš, ako imaš neke snimke, imao sam Put za istok na engleskom, kao smo snimili ovde. Nijeme te one nikad ovde. Tako. I odem tamo i rekao, idem kod, sad sam već zaboravio kako se čovjek zvao, kod portira. I portir kaže, gde, kod koga? Aha. Da. Pa kaže, jel imate dogovoreno? Pa on mi rekao da dođem. Kaže, ne mogu tako. Kaže, šta, a šta ste hteli? Sad, portir mene pita šta ste hteli. Ako kompozicije, on mi rekao da donesem. Okej, okay, nema problema što se toga tiče. Imate kasetu, pogledaj, ima zapisano šta je na kaseti. Kaže, dobro, uzme papir neki i piše. Cek, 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 cek. Ime vaše, Kornel Kovač. Dobro, datum, predao kasetu tada. Dobit ćete obaveštenje kada dođete. I to je to, nema dalje. Sad ja nisam bio s njim u takvoj vezi da ja njega zivkao svaki čas. Ej, Peter, šta ima, kako je? Čak sam ga i zvao, on je rekao, dobro, vidjet ćemo, ne znam, nisam još dobio i tako dalje. Ali na tome se završao? Uglavnom, dobio sam na kraju, ovaj, kad sam došao za taj datum, opet se vadi moja kaseta i kaže, evo, izvolite, kaseta i pismo unutra. Kaže, vaš materijal je vrlo interesantan, samo nastavite da nam šaljete svoje dopise. Trenutno imamo naše razmišljanje se ne slaže sa trenutnom muzičkom, to jest vaše razmišljanje muzičko se ne slaže sa trenutnom muzičkom situaciju na našem tržištu. Tačka, gotovo. To je sve što si uspeo da dođeš. Dokle? I to je bilo to. To je bilo to. Iz te sredine se vraćate na svetu karijeru
kod nas u Jugoslaviji. Da, ali mi pukne film i ovde i onda odem u Španiju. Španija je bilo mnogo bolje. U Španiji je mnogo bolje? Pa da, pa Španci su sličniji nama. Što se tiče jela, pića, tuge, pevanje, temperamenta, sve. Jedino što se tiče posla, tu nismo baš isti. Tu oni vole da te koriste, tvoje znanje, umeće, talenat, ali do granica da im ne preuzmeš posao. Ali što je opet iskreno, ja. Ja sam to razmišljao u Engleskoj, su me slali tako kod nekih vrlo poznatih kompozitora i pričao se s njima. I oni su bili vrlo pošteni. Znaš šta kaže? Pa mislim, ja sam ovde odrastao. Ti sad sa 37 godina misliš da bi ti mi dozvolili da nam preuzmeš naše ovo što smo do sada uradili. Kaže, poštujem te i sve, kaže, ali će tako ići. Tako je i u Španiji bilo isto. Iako sam u Španiji uspeo da snimim neki 5-6 svojih kompozicija sa španskim pevačima, hoću kažem, s te strane su ipak priznavali da nešto vredi. Kvalitet da, ali su držali uvek do sebe. Naravno. A sad kad se osvrnete na karijeru, uz muzičku svoju karijeru, da li je najveći uspeh biti otac uspešnih dama? Najveći uspeh... generalno za čoveka je što je živ i što živi i što se ujutru probudi, otvori oči, kaže vidim, čujem i osjećam. To je najlepše. A sledeća stvar su naravno nastavak ko sam ja, šta sam ja, ne mislim kao kompozitor, kao talenat, kao ovo, ne, kao čovek. Nastavak, moji su moja deca. Tri ćerke. Pokušali smo jednom na nesreću, dete nije uspelo da se rodi, bilo je muško, to je bilo treće po redu, ali to nije uspelo. Tako da, kažem, imati decu koja odrastaju, sa kojima... Ja mislim da svaki otac ima pomalo, ima neku osjećaj krivice pomalo, što nije dovoljno vremena posvetio deci. Jer svi smo mi, naravno oni koji se bave poslovima, koji su za koje potrebno fizičko i duhovno i kako god prisustvo. Ako to hoćeš da radiš pošteno i da od toga imaš nekog uspeha, ti moraš da vrlo često decu prepisatiš majci. Ja sam imao sreću da su moja deca imala odličnu majku. Tako da, naravno, kad su prve, uspeo sam da ih naučim šta to znači novac, tako što su prvi put u životu zaradile nešto, tako što sam ih zovnuo da pevaju prateći vokal, da li Ribljoj Čorbi ili ne znam, ili nekom drugom pevaču, i kad su dobile te pare, rekao, sad vidite ono što vi onako kad dobijete od mene, olako, onako, nema, tata, daj ponovo. E sad vidiš koliko trebaš, koliko moraš da nešto uradiš da bi to zaradio i šta znači novac. A to je ovako malo, čisto dobra škola, generalno. Ali, drago mi je, naravno, kad čujem, kad sam ja u stvari shvatio negde sa 8 i 12 godina, kad su bile, otišle su u Norvešku kod ujaka, supruge, brat, oni imaju jedan studio tamo i one su tamo, kaže, mi nešto, kaže, naš ujak ima neki studio tu. Ureko, ja se razgovaram sa njim. Kaže, imam sve, kaže, imam klavijature, snimamo ovde, kaže, neke tromse gore u Norveškoj na severu. I on kaže, ja ću njima da kažem da ako imaju nešto, da snime nešto. Pa rekao, naravno, kaže. I to sad prolazi vreme, mesec dana, vraćaju se one i kao, evo kaseta da čuješ naše dela.
Love is blue. I prvi put sam onda čuo i neku organizovanu pratnju. One su same isprogramirale na kompjuteru, na muzički program. I otpevale Love is blue. I onda ja čujem u stvari da to ne samo što se pevanja tiče, nego i kao forma, kao akordi, vođenje melodijske linije, sve ono što u stvari na neki način označava da je nešto dobro, osrednje ili odlično. I to sam shvatio i onda mi je bilo stvarno onako drago. Ja sam vidio da ste imali neku saradnju sa Aleksandrom, konkretno da ste nastupali više puta i želim vam da nastavite. Želim da i Anja, naravno, nađe svoj put, pa makar i umetnosti. I vama, naravno, želim puno uspeha. Evo, ovo je vaš portret koji vam poklanjam. Zahvaljujem vam se još jednom na gostovanju. Kornelije! Gospodine Kornelije! Gospodine Kornelije! Pa lepo! To je od mene, a od naših prijatelja iz Vrnjačke banje, iz hotela Merkur, dobijate jedan vikend da odmorite kad se umorite. Aha, to, čekajte, gde je to? Hotel Merkur, Vrnjačka banja. Ja, da li sam ja već jednom dobio od nekoga tako nešto, ili to neko drugo mesto, ali isto tako... Nadam se da će vam se svideti. Nadam se da vam se portret sviđa. Jeste, jeste, odlično. I nadam se da ćemo imati još prilike da razgovaramo, jer ovo je kratko vreme koje smo kažem, imali danas. Dolazit ću ja što češće poziv. Da dobijam što više, što sam stariji da vidim kakav sam. Hvala. A hvala i vama, dragi gledaci, na pažnji ovog puta. Vidimo se u sledećoj emisiji. Prijatno.